razvezao jezik. Već nedeljem unazad zadrugari komentarišu turbulentan odnos Tare Simov i Nenada Aleksića Ša. Sinoć je reperu opet naišla žuta minuta pa je hteo da napusti velelepnu imanj. Marko Đedović je sede u pušionici sa Filipom Carem. Njih dvojica su razgovarali o odnosu Tare i Ša, pa je Đedović otkrio tajnu koju čuva. Ma ja sam znao da od prvog dana on je bre zaljubljen u nju, a i ona u njega. Meni je Tara sve pričala, rekao je Đedović. Ma nemoj da pričaš, ko zna kako je njemu sa ženom, ima četiri banke, nemoj decu, šokiran je bio car. Ma veruj mi, to ne valje jer to mora da se završi, da ustanu i priznaju. Ja znam sve, ali Sandra zna dosta, pričao je Đedović.